Da li će im poći za rukom? Pre nego što je počela današnja emisija, Taras Simov i Nenad Aleksić Šah su pričali u pušionici. Došli su na ideju da se ugase u realitiju kao Maja Marković i Alen Hadrović, kako publika ne bi više glasala za njih i kako bi mogli da napuste realiti. Možda da se ugasimo da bismo probali da izađemo iz zadruge, rekla je Tara. Hajde da se ne svađamo, mnogo mi se ide, govorio je Šah. Pre nekoliko večeri Tara i Nenad su se toliko posvađali da je ona razbila prozore i lupala na kapiju.